U ruralnim predelima Srbije, gde je bavljanje stočarstvom svojevrsna tradicija, skupljanje letine predstavlja jedan od najznačajnijih poslova u toku godine. A skupljanje letine pre nekoliko decenija bilo je moguće isključivo uz pomoć brusa i kose. Ljudi su se organizovali u mobe kako bi se posao obavljao što brže i uspešnije, te su tako mobe postale izraz seoskog zajedništva. Na tom temelju, u slavu mobe i uzajemnog pomaganja, na jednoj od najviših tačaka opštine Ljig, na mestu gde prvog vikenda posle Petrovdana dominantno u vazduhu odjekuje zvuk oštrenja kosa, održana je 53. kosidba na Rajcu. Pa, ako ne najveća, mislim svakako nije najveća, ali jedna od najstarijih u Srbiji, dakle evo već pola veka kosimo na Rajcu, uvek nedelju posle Petrovdana. Dakle, u petak uvek počinje veliki narodni vašar ovde na Rajcu, imamo program petak, subota i evo danas je nedelja vrlo interesantna za posetioce. Šta se to promenilo svih ovih pet decenija? Promenilo se sigurno mnogo stvari. Što se tiče same kosidbe, nekad nam i primetbuju da bi trebalo nešto da se više promenje, se modernizuje, ali nema šta, kosi se ručnom kosom, otkiva se ručna kosa, oštri se brusom. Ono što se promenilo su prateći programi, kulturno-umetnička dešavanja, zabavni program, koncerti, ali ono što je suština i osnova je da mi slavimo jedan važan i težak rad u stočarskim krajevima. Ljudi su morali da se okupe u mobe i dođu da pokose jedni drugima livade i da tako spreme seno za stoku za zimski period. Sad to naravno radi na mašine, ali evo mi se okupljamo svake godine da to proslavimo i da kažemo kako se to nekad radilo. Kosidba na Rajcu je za sve ove godine izrasla u jednu od najznačajnijih turističkih manifestacija naše zemlje. Izdvaja se upravo po činjenici da i pored brojnih izazova, tradicija i poštovanje starih vremena spadaju u glavne motive ovog događaja. Reke ljudi se sjate na Rajac, na obronke planine Suvobor, samo kako bi osetili duh nekih starih vremena. Turistima i ljudima sa strane to bude atrakcija, a ljudima odavde i ljudima koji znaju šta je kosidba i koji su odrasli u selu gde se kosilo ručno, budi prilične emocije na to kako se nekad radilo, kako su pomagali kad su bili mali, kako su čak i kosili, jer neki od ovih starih ljudi su kosili za svojih 10-12 godina i to ozbiljno kosili livade da bi pomagali svojoj porodici, tako da budi razne emocije. Znači jedna najjača kosidba je prvo i počela u Srbiji. Znači pre 53 godine, znači ovo je krovna manifestacija što se tiče tog tipa u Srbiji. Postoje mnogo manje tih kosidbi, ne znam, na Bukovcu, Milićevom selu, Kamena gora, Kriva reka, mnogo toga u Novom Sadu, ne znam, u Smederevu, ali ovo je vrh. Znači ovdje dolaze najveći majstori, znači iz Bosne, iz Crne Gore i iz Srbije. Reći mi lično za vas šta predstavlja ovako, je li ovo crveno slovo? Pa jest, može se reći tako. Veliki praznik, veliki doživljaj za mene. Ja uživam da kosim. Od malena, znači kosim i kosim i... Ja ne dolazim samo da kosim na kosim, ja kosim kod kuće. Jedan od retkih, ovo su uglavnom ljudi koji dolaze sve na kosim, ja njih znam uglavnom. Dolazimo, znači, tu da ispoštujemo tradiciju kosidbe na Rajcu. Znači, to je jedna velika manifestacija, moćna, grandiozna, da kažemo, koliko se naroda tu okupi, koliko je to želja i strast da se dođe ovde, da se bude učesnik. Recite mi, koliko je teško biti učesnik, koliko je teško? Koliko je teško? To je velika sreća i privilegija. To nije uopšte teško. Taj znoj, taj umor. Taj znoj, pa to je sreća, to je zadovoljstvo. Obući ovako nošnju, opanci, čarape, vezene, vezena košulja, jeleče. Šta reći? Nema lepše. Nama je to dan za uživanje. Dođemo se provedemo, se vidimo sa ljudima, mnogo smo ljudi upoznali ovde i na drugi. Eto, zvali se na ljudi da idemo u augustu na Han Pjesa tamo u Bosnu. Tako da ćemo verovatno otići, znači otvoriti se tamo, da se družimo sa ljudima. Eto. Mi smo tu kad smo se prijavili, dobili smo ovaj slamini šešir, to je zaštitni znak kosača zbog velike vrućine i sunca, pored naše nošnje. Organizator je dodelio šešire da nas sunce ne bije u oči, da ne pogrešimo kako otkos slažemo. A to
To je brus koji služi da nabrusimo kosu, da seče travu kao brijač. To ide ovako, lagano. Za takmičenje koje je 53. put održano na padinama Rajca, prijavilo se 20 takmičara iz Srbije, Crne Gore, Bosne i Hercegovine, Hrvatske, ali i iz Bugarske i Turske, a u revijalnom delu programa učestvovalo je 60 kosaca. Takmičari se nadmeću u košenju planinske trave na površini od jednog ara, pa je to prilika da pokažu svoju veštinu, a žiri prilikom ocenjivanja u obzir uzima brzinu, širinu, kvalitet i ujednačenost otkosa. Istovremeno se bira i džidija, ali pored kosačke veštine, za njega je bitno da se dobro odeva, peva, igra i da stasom privlači najviše pogleda devojaka. Tokom prethodna 52 izdanja kosidbe malo toga je promenjeno. Ipak jedna novina se odnedavno učvrstila u programu manifestacije. Pre nekoliko godina u saradnji sa kolegama iz Slovenije i iz Republike Srpske uveli smo ekipno takmičenje, dakle pošto nas ima nekoliko država, onda svi daju po četvoricu i napravimo ekipno takmičenje gde četvorica po sistemu štafete kose i to je malo dinamično i eto, sa te strane malo liči na sport, mada mi i dalje navijamo na naše revijalno takmičenje gde kose unošenja, gde ne žure, gde se posle posluži ručak, poneka rakija i tako. Kako smo čuli na licu mesta, nije iznenađenje čak ni da se kosci spremaju specijalno za ovu kosidbu, jer je ipak veliki prestiž vratiti se sa ove manifestacije sa peharom u rukama. Posećuju se i teretane i druge kosidbe, pa čak se i u slobodno vreme vežba na svojim parcelama kako bi se sredinom jula došlo u idealnoj formi na kosidbu na Rajcu. A čini se da je tajna uspeha pored ogromne snage i izdržljivosti i alat sa kojim se kosi. Prvo mora da ima dobru kosu. Prvo je dobra kosa, to je osnovno dobra kosa. Zatim tehnika, da se kosa spremi, da otkuješ, da naočiš i onda umeće kosa. Što kaže, treba da se ume, ali mora i da se zapne malo. Ali ako to umeće da dobijemo mi, ali koji nemamo, koji nismo iskusili? Pa, to je tvar vežbe, trening, od malena. Ja kosim od 10. 11. godine. Svake godine. Pa lakše, onda sa manjom, ali svi koriste veće kose za takmičenje. Kako bi jedan čovjek rekao, kaže, veća kosa kosi istu travu koliko je manja, znači manja se tupi, jedan tako ima teoriju čovjeka, ali je teže nositi veću kosu. Kosa imam, ja sam i kosač moraju biti jedno. Mora da se uklope, da znaju kako idu pokreti, kako kosač diše, kako hvata zamah, kako kosa slaže otkos. Fantazija. Mora se to doživeti. Miloš Pantelić je kosac koji je već godinama primećen kao jedan od retkih čiji cilj nije da se tek pokaže da zna da kosi, već je poslednji koji ostaje na parceli i koji je tu da do tančina pokosi njiv. Zato i ističe da je potrebno i pored kvaliteta kose da ona bude od pažljivo biranog drveta. Bitno je da bude, po meni, da bude lako, a izdržljivo. Ljudi pravi, kad nije pojenta, bude teško. Čovjek kad kosi više dana do podne ili od podne, treba nositi kad je teško. Znači, da bude što lakše, a da bude izdržljivo. To je pojenta. A recite mi, vi ste ovako mršavi, jer to sve zbog košenja toliko ipak... Pa ne, to je malo genetika, ali ima i toga. Ljudi kažu, oj, kaže, ne jedemo košenje. Ajde, jedi koliko ja, idemo svaki dan da radimo zajedno. Pa da vidimo koliko bi imao, nego, znači, savremene doba ljudi, da kažem, brza hrana, veliki tempo života, jede svašta, a ne kreće se i to šta će. Evo, jeste malo okusili? Malo, vi završite. Strast košenja. Pa da. Eto, dali smo nekom tu učesniku iz publike, tražio je kosu i brus da malo okuša svoju, da kažemo, sposobnost i koliko je umešan u tom košenju i vratio nam sad ovaj brus i kosu. I nije nikako to sporno, daćemo svakom neka uživa u zadovoljstvu. To će ga privući da sljedeće godine i narednih godina dovede sebe i svoju ekipu i svoju porodicu i svoju familiju i neko udruženje u kom se nalazi, da dođe ovde, da oseti ovaj draž, ovaj strast
ovo zadovoljstvo, to je nešto neopisivo. Posle napornog košenja, po jakom suncu koje brzo umara učesnike, čini se da sledi najslađi deo ove manifestacije za sve. Jesu, umorni su i od puta, jer mnogi su prešli 700 km, neki više da bi došli, neki su došli dan pre, neki nisu mogli jer je u subotu bila kosidba u Janju, u opštini Šipovo, u Republici Srpskoj, i neki su putovali i došli jutro su 3-4 sata i svakako je naporno. Posle ovoga i posle onog kosačkog ručka na travi, koji je ipak isto za slikanje i za demonstraciju, prelazimo kod Bine, gde oni imaju ručak, gde ne žure, neki ostanu i večeras, tako da odmorit će se. Nema ništa slađe od hladne vode izvorske na kosidbi devojačke ruke koja to donosi i sipa onaj vrč da ispije kosač. Fantazija. To nema nigde u svetu. Samo ovde na Rajcu. Veliki uspeh kosidbe na Rajcu leži u činjenici da i danas privlači veliki broj posetilaca, koji žele samo da osete ili da se prisete duha starih vremena. Pa volimo tradiciju košenja, zato što naši stari kosili, sada vidimo kako vi kosili. A i mi smo kosili. Da, i mi smo to radili. Da se obnavlja, omladno da vidi. Baš tako. Koga dolazi svake godine? Svake godine. I da, kako kose ovi današnji u odnosu na mlađe, odnosno kad ste vi bili mlađi? Mnogo su dobri. Mnogo dobri. Tehnike kakve su, šta imaju, jel imaju nešto novo što su naučili u odnosu na vas ili ste ih vi sve to samo naučili? Pa to je sve starinsko. Čuvaju kose, starinski način. Ne mora tu ništa se izmeni od košenja. Da. Jel ovde samo dolazite da se kosite ili dolazite malo da gledate košenje ili dolazite malo da se i družite? Pa i radi druženja i radi košenja. Pa došao sam na tradicionalnu kosidbu, zato što je lep ovaj događaj. Pa gledao sam to još kad sam bio mlad, pa sam tada zavoleo. I svake godine? Pa ne baš, sad evo, došao sam sad nakon 30 godina, na primjer. I šta se promenilo? Pa broj ljudi. Mnogo je veći broj ljudi nego što je bio. Sve zajedno ovo ludilo. Inače ovako provod ovde? Pa fino, može bolje, ali fino, može. Neka napredaju. Šta može bolje? Pa neke ovako više animacije, ovo, tipa u Luna Parku da dodaju još neke. Ima samo ringi špilčice, tako dalje. Na primjer. Klopa piće posle... To sve ima, malo je skupo. To bih apelovao na te prodavce tamo da to malo smanje. Skuplji su od Beograda, čoveče. A ovde realno kraj, ono, svinjokolje, ludilo. Tako dalje. Tako da, realno to je, da. Mogli bi da malo umere. Jesi probao da kosiš ti? Ove godine ne. Inače, po svom imanju da. Kao što smo čuli, ima i poneka primedba posetilaca. A znajući koliko predano organizatori rade na promociji kosidbe, čini se da će poslušati sve primedbe i omogućiti još bolji provod narednih godina. Ipak po svemu što smo mi uspeli da iskusimo novogodišnjem izdanju, dobrog provoda uopšte nije manjkalo.